što se tiče sela, pored izvora, radit će se jedan sok u selu Gradašnica. Ako se sećate, mi smo, kada smo završavali prošle godine kružni put u selu Gradašnica, najavili smo da nećemo stati sa investicijom u to selo i ove godine je planiran završetak, odnosno asfaltiranje jednog sokaka koji je neasfaltiran. Zatim uređenje dela putnog pravca ka selu Rudinje, nekih 500 metara do kilometra, vidjet ćemo koliko nam mogućnosti dozvoljavaju. Takođe put do groblja i još jedan sokak u selu Petrovac. I u selu Knjilan će se raditi ulica, takozvana ulica Rovina. Tako da mislim da i to je jedan krupan zalogaj, nekoliko sela će biti pod asfaltom, odnosno nekoliko ulica u nekoliko selima. A pored toga, sprovodit će se i program održavanja nekadnih korisnih puteva, taj program je usvojen u petak na Skupštini grada. Iz tog programa, inače grad je opredelio 10 miliona dinara za realizaciju tog programa, što je povećanje u odnosu na prošlogodišnjih 8. Iz tog programa radit ćemo sanaciju dela putnog pravca Kamik Cerev del, koji je jedan od najproblematičnijih. E, izvinite, dolazili su pre neki dan ovde. E, baš da o tome govorimo i bit će dobro. Ljudi kažu da do Kamika se ne može stigne, da je užasno. Pa do Kamika i može i ne može, ali do Cerev dela teško. Znači, do Kamika smo deo puta je asfaltiran, deo puta je nasipan, dakle, situacija nije sjajna, ali nije tako ni loša, da. Ali od Kamika do Cerev dela, to je jedan od najproblematičnijih pravaca na našoj na teritoriji cele naše opštine i tu ćemo neki kilometar pokušati da saniramo. Znači, dobro, nastavite. Nije u pitanju asfalt, nego je dakle nasipanje odgovarajućim materijalom i verujem da će to biti onako polutrajnog karaktera, nekoliko godina će moći da se nesmetano kreće tom deonicom koja bude uređena. Zatim putni pravac Rečkovac-Planinica, koji je takođe problematičan i koji je bio jedno vreme i u prekidu nakon ovih januarskih poplava. Zatim u selu Ataru sela Bazovike nekih 3 km atarskih puteva ćemo raditi. Takođe na području Montine Padine i deo tamo Belopolje Sukovo. Dakle, tih pet putnih pravaca će biti... A zaskoci? Tih pet putnih pravaca će biti iz prvog dela... Ja, kako mi pada? Iz prvog dela programa, to su 5 miliona, a iz drugog dela programa, gde su još 5 miliona dinara, smo ostavili za realizaciju drugih zahteva mesnih zajednica, s obzirom da, kažem, posle ovih januarskih poplava nema sela i nema putnog pravca koji nije oštećen. Tako da imamo puno zahteva, mi smo već nešto kroz jedan program urgentnog održavanja sanirali, ali i nas puno posla čeka i kroz ovaj program nekategorisanih puteva. S obzirom da su ljudi bili zainteresovani za ovaj put prema vinogradima na Sarlahu, Bojan Pešić mi je rekao da će on, taj krak od naselja gore do Žarkove vikendice, da ćete u okviru ovog programa da to sredite. Pa upravo smo zbog toga i ostavili tih drugih 5 miliona za takve i slične zahteve. Moji ljudi još uvijek... Za želje slušalaca. Još uvijek moji ljudi nisu išli na lice mesta da naprave odgovarajuću analizu i predmet radova. Ajde, žurite, kreće sezona. Ali ima vremena, dakle, tek je danas se raspisuje, upravo danas se raspisuje jedna nabavka za nekategorisane puteve, dakle, treba nekih mjesec do mjeseci pa dana za kompletno sprovođenje te procedure i negde krajem aprila se očekuje početak realizacije tog programa.